Dobro jutro, pozdrav svima, dobrodošli u matematičku gimnaziju. Idemo opet na ispitivanje funkcije. Ovoga puta imamo funkciju f od x jednako x na 1 kroz ln od minus x. Znači, ovo nam je sve gore u eksponentu za e. E dobro, ajmo da idemo redom po svojstvima funkcije. Znači, prvo ispitujemo domen. Šta ovde treba da isključimo? Da bismo... Tako je. Veći od nule. Dobro. Znači, minus x mora da bude veći od nule, odnosno x mora da bude manji od nule. I takođe, pošto je to u imenju, tu ne smije da bude nula, odnosno, a argument mora biti različit od 1. Minus x različit od 1. X je različit od, da, od minus 1. Dobro, što znači da je domen... Znači, od minus beskonačno do nule, isključujući minus 1. Tako. E, dobro. Šta ćemo dalje? Parnost, neparnost. Ajmo, parnost, neparnost. Nemamo ništa. Nemamo simetričnost u domenu. Ništa od toga. Dalje? Isto, da. Ne ponavlja se. Nula je znak. Nema nule. Nema nule. Znači, nula je znak x puta 1 kroz... Znači ovo, a ovo je jednako nula, pitamo se kada je, onda to znači da je... Pa e na... x je jednako nula, to ne može. Ovo je svakako veće od nula, znači ovde nema rešenja. Okay. Dobro. Šta je sa znakom funkcije? Kakva li je ova funkcija? Kako nam je x? Negativno. Negativno. Ovo ovde mora da bude pozitivno zato što je tako, eksponent. Što znači f od x veće od nula za svako x iz domena funkcije. Da, to sam teo da kažem. Evo, piše manje. Ok. Dobro. Ćemo dalje. Monotono, znaj, a? Ajde. Kako ćemo to izvod, a? Znači imamo izvod, to je 1 puta. Znači... Da, izvod ovoga, to je to. Znači, to je to. Tako je. Što je, šta? Znači, to nam je ovo na kvadrat. Znači, to nam je, kad imamo 1 kroz t, to nam je minus 1 kroz t na kvadrat, je li tako? Pa onda idemo puta izvog ovoga što je, znači ako je ovo t, onda sad moramo izvod toga. Znači, onda ide 1 kroz minus x, pa puta minus 1. Ok. Znači da spojimo, da izvučemo ovaj. Mhm.
Ovdje nam se da ovo skrati, tako da... Ok, to znači... Dobro. Kako li je znak? Za ovo znamo, to je veće od nule, tako. Ovdje kvadrat, isto veće od nule. Zanima nas ovo gore. Aha, znači x, znači gledamo, aha, minus c da je, da, znači, hoćemo da vidimo, znači, gdje raste, ovdje za minus ovdje, ne, da. Čekaj, misliš minus 1c? Ne. Da, minus 1c je minus e. Minus 1 sa e? Minus e su 0. Da, samo što ovdje ide do 0 će da bude, pošto ovamo nije definisana. Znači, do tad je... Kako? Znači, tu će biti... Pozitivna. Ali minus beskonačno do minus 1 kroz e. Znači, ln od minus x minus 1, to je kada veće od 0. Znači, kad je ln od minus x veće od 1, odnosno kad je ln od minus x, to je jednako ln od e. Ln od e. Kad je minus x veće od e. Minus x veće od e. X manje od minus e, tako je. Znači u minus c, onda je pozitivna. A u drugom slučaju? Sijem već od nule. Da, znači minus... Onda je minus... Da, x je manje od minus 1 kroz e. I to nam je... Da. Dobro. Da. Dobro, znači... Pozitivno je kad x pripada od minus beskonačno minus e. Unija, tako je, znači minus 1 sa e do 0. Ok, ta nam funkcija raste, a opada za x pripada od minus e do minus 1 kroz e. Tako je, bez kec. Minus kec, tako je. Pratite, dobro. Dobro. Dobro, šta imamo dalje? Konveksnost.
konveksnost. E. Tu već drugi izvod. To je već posao za vas. Dobro. E. Trebat će nam, sad ovako. Pošto je negativno, bit će ovdje ćemo da ostavimo ovako. Da ide. Znači drugi izvod. Šta je sa asimptotama? Je li imamo neke asimptote? To bi trebalo posebno provjeriti. Asimptote. Ajmo. Kako? Je li ima? Aha, ajde. X. E na... Šta ćemo ovdje? Znači, gledamo... Kad x teži beskonačno, koliko je ova limisa? Minus beskonačno. Dobro. Dobro. To je ide u 1. Tako je. Znači ovo ide u minus beskonačno. Dobro. Minus beskonačno. To je u minus beskonačno, znači nema vertikalnih. Ovaj, nema horizontalnih. Dobro. Šta je sa vertikalnim? Minus 1. Minus b. Aha, ajmo da vidimo, jel zavisi da li je plus ili minus? Ajmo da vidimo, ako je minus. Aha, da, ok, ok. Znači, pošto ovo svakako ide, znači minus minus 1, ovo ide u nulu. Ali čekaj, zavisi da li ide u minus beskonačno ili plus beskonačno, zar ne? Zato što ako u minus 1, znači ako smo malo manji od jedinice, znači ovo je ln od malo manje od nule, znači nula minus, i onda 1 kroz nula minus je minus beskonačno. Onda ide e na minus beskonačno, to je nula, i puta minus 1, to je nula. A ako smo malo manji od... to je zapravo u ovom slučaju. To je u ovom slučaju. A ovdje ako smo malo ispod minus jedinice, onda ovaj minus bit će malo iznad jedinice. Ln od nešto, 1 plus nešto malo, to je malo veće od 0, je li tako? Ako je to malo veće od 0, 1 kroz 0, to je beskonačno. I onda ide n beskonačno, beskonačno puta minus 1, to je minus beskonačno. Okay. Znači u ovom slučaju je minus beskonačno. A ako smo... Malo, znači, na primjer, aj ovako, možemo da stavimo minus koma, minus 0,99.
Znači, to znači da smo sa od minus 1 kad se gledamo sa desne strane, je li tako? To je kao da smo minus 0,99 recimo, aj nećemo da teramo dalje sa devetka. Ali to kad uradim na minus, to bude ln od 0,99, što je malo manje od jedinice, što znači da je ln od toga malo manje od nule. Ako je malo manje od nule, 1 kroz nešto što je malo manje od nule, ide u minus beskonačno. E na minus beskonačno ide u nulu. 0 puta minus 1, 0. Okay. I šta nam je ovo? Ovo nam je leva vertikalna asimptota. Znači, leva vertikalna. Dobro. Tako je. Tako je, bravo, bravo, Aleksa. Znači imamo i nulu isto. Znači... Tako je, nula minus. Znači ovdje smo malo veći od nule, ln od nešto što je malo veće od nule je minus beskonačno, 1 kroz minus beskonačno je 0, e na 0 je 1, 0 puta 1 je 0. Okay? Dobro, znači tu nemamo isto asimptotu, ali svakako ono znači ovaj limes da vidimo, to će nam trebati i za grafik kad budemo crtali. Dobro, šta još imamo, šta je sa kosinom asimptotama? Možemo da razmatramo levu. E sad, ajmo ovako. Ajmo da gledamo ovako. Znači, limes kad x teži minus beskonačno, f od x kroz x. Tako je. 1. Okay. Znači imamo tu 1. I sad... sad da li će se vidjeti vam? Puh. Dobro. Znači imamo ovdje 1. Koliko će nam biti ovaj koeficijent? Znači imamo x. Minus x ajmo Taylora x znači ovo je minus beskonačno, znači ovo je nešto što teži 0, znači mogu ovdje iskoristim Taylora, ovdje će biti 1 kroz to jest, kako ide e? Znači, e na nešto, to je 1 plus to plus to na kvadrat sa 2 ajmo stavimo od 1 kroz ln minus x pa na kvadrat i minus 1. Da, to je ovdje. Dobro. Da. Znači ovdje ga pišem. Da sam teo ovdje, morao bi staviti zagradu.
Dobro. Znači, on nam skrati ovde. I sad, koliki je ovaj limes? Znači, x kroz ln od minus x. Koliki je ovaj limes? To možemo L'Hopitalom, znači, zato što to ovde ide u minus beskonačno. Znači što ovo je ln od beskonačno, to je beskonačno i ovo je isto minus beskonačno, znači imamo neodređeni oblik beskonačno. Aleksa, možeš samo da vidiš ovo, jel se vidi? Aha. Dobro, znači po L'Hopitalu, ako postoji, možemo da uradimo izlet gore i dole. Znači ovo je 1, ovo je... Znači, to je to, kroz x, ide u minus beskonačno, to je minus beskonačno. Dobro, minus beskonačno, svakako ovo još kad dodajete ove neke veće, znači to svakako ode u minus beskonačno. Dovoljno, najbitnije ovo je jačina prvog, je li tako? Aha, znači mi smo sad vidjeli koja jačina uz x. F od x kroz x. Ovo je 1. Znači ovo jeste te jačine 1 kroz... Ovoga svega? Da, da. Nešto nije okej. Mislim, mi kad uradimo ovo f od x kroz x, to znači da, ako je to okej, što jeste, znači ovde imamo ln od minus x, kad ovo teže minus beskonačno, 1 kroz minus beskonačno, ovo minus beskonačno, to je ln od beskonačno, 1 kroz ovo je 0, 1, 0 je 1. Znači, to znači da je jačina ovoga 1. F od x kroz x. Što znači da f od x jeste linarno jaka. E sad... Aha! Da, može da bude... Samo malo razmislim. Da, ona ne mora da bude zapravo da kos asimptota ako je linarno jaka. Zato što, na primjer, funkcija je isto x plus ln od x. Ova funkcija je recimo isto u beskonačnosti limes ovoga kroz x je 1. Je li tako? Zato što ja kad podelim ovo sa x, limes je 1. I ova funkcija recimo jeste... u smislu f od x kroz x, limes je 1, je li tako? I mi imamo da je ona te jačine kao x-a, ali ne mora da znači da je ostatak konstanta. Odnosno, ne mora ona da bude oblika kx plus n, znači ne mora da bude linarna funkcija, nego može da bude u smislu x plus nešto što je slabije od linarne funkcije. Okej?
Tako da to je isto legitimno da zaključimo da ovde nema kosih asimptota. Okay?